Evo, neka mi neko objasni ako razume pravila saobraćaja ovde. Na ulazu u ovu raskrsnicu ni iz jedne ulice, evo, vozim u krug oko ovog kružnog toka, ni na jednoj ulici na ulazu u kružni tok ne postoji saobraćajni znak. I evo tu sad prolaze, ja ne znam kako, po kom pravilu oni ulaze, zaleću se i ova sad pokušava sa leve strane da me pretekne, a ništa ne pokazuje. Idem u krug da biste videli šta se ovde događa. Ovo je ludnica. Samo izleću, ko kamikaze uleću u raskrsnicu i što je najinteresantnije, evo već 2 nedelje sam ovde, nijednu saobraćajnu nesreću nisam video. Evo kako uleće, a ja sam unutar kružnog toka, znači ja bih trebao da imam prednost. Evo ovaj mi sad me iseca ovaj, evo sviraju, i ne znam čemu svira. Maksimalna brzina je u Vijetnamu 40 km/h, a voze i sporije. Naravno da voze sporije kad niko ne zna ko ima prednost. Uopšte ne postoje pravila. Strašno. Evo, opet neko svira. Šta mi sviraš? Evo, u stopu me prati jedan, uvukao mi se u stražnjicu. I svira. Svira ko trubi, kako se zvaše onaj, sačmo. Louis Armstrong. Sad treba da izađem iz kruga. To je umetnost. Pa i sad. Evo, ću li uspeti, evo. Samo hrabro. Zatvorit ću oči i idem pravo. Evo me. Uspeo.